pitaše te, pitao me niko nije, a ja molim te zbog ponosa i junaka i slave srpskog roda, zbog sreće devojaka i Božijeg blagoslova, ti ne daj da ti odem bez krsta i bez slave, ti ne daj Vidov da ne da ime, ti ne stane cvete moj. Ponoć drhti svi junaci Boga mole, da s nebesa sjajnu zvezdu spusti dole, da obasja čistom verom Sina Hrista, Gračanicu, Dević, Dečane, Zočišta. Ovako, pre svega želim da kažem da mi je velika čast što danas stojim ovdje pred vama i što mi je ukazano tako poverenje. Također želim da se zahvalim svim vama u ovom broju koji ste došli da obeležimo 30 godina u NATO bombardovanja i na taj način odamo počast žrtava NATO agresije, tačnije NATO terora. Ono što želim da kažem to je da mi našu istoriju ne smemo da zaboravimo. Kao što ne smemo da zaboravimo naše velike pobjede i naše junake, tako ne smemo da zaboravimo i naše žrtve i naše poraze. Jer istorija je važan deo svakog naroda, a pogotovo naroda koji ima jednu bogatu istoriju kao što je naša. Ono što želim da kažem jeste da istorija može da nas nauči kako da ispravimo mnoge naše greške. Prije tačno 30 godina, 24. marta 1949. godine, na današnji dan, počelo je bombardovanje naše zemlje. Trajalo je svega 78 dana, tačnije do 10. juna. Prvo su bombardovani vojni ciljevi, da bi ubrzo mete postale privredni i ljudski objekti, kao što su škole, zdravstvene ustanove, fabrike, mostovi, crkve, manastiri i drugi. Prema nekim zvaničnim podacima, ubijeno je preko 3.500 ljudi, od koga velik broj djece, a ranjeno preko 12.500. Taj podatak nije konačan, jer se mnoga lice dan danas vode kao nestala. Podatak, nažalost, nikad neće moći biti konačan, jer dan danas imamo velike posljedice i žrtve tog bombardovanja. I dan danas u Beogradu imate srušene zgrade, koje, kad god ih vidim, podsjete me na sirene koje oglašavaju uzbunu od vazdušne opasnosti, koje podsjete na skrivanje po skloništima sa svojim roditeljima i na neizvesnost koja je vladala svima nama i strah u vazduhu koji se mogu osjetiti da li ćemo preživjeti noć. Također, u Srbiji danas ima sve više ljudi oboljelih od kancera kao posljedica bombardovanja osiromašenim uranijumom. Također ima mnogo bombi koje se nisu aktivirale i koje su sad negdje zatrpane, koje svaki dan mogu da eksplodiraju. Tako da taj broj nikad neće biti konačan, nažalost. I tako da iz tog razloga mi nikad ne smo da zaboravimo taj stravičan teror koji se izvršio nad srpskim narodom. Ono što još ne smemo da zaboravimo jeste to, a to je samo jedan od primjera, da Milica Rakić nikad neće sesti u školsku klupu. Istina je da smo pretrpeli velike gubitke, kao i mnogo puta do sada u našoj velikoj istoriji. Ti gubici su veliki, materijalni i ljudski, ali smo uvijek bili na strani pobjednika. I to je ono što meni lično uliva nadu, a nadam se i svima vama. Uvijek smo bili na strani pobjednika jer smo se borili na strani pravde, jer nismo dozvolili da nas uplaši, nismo se predali. Baš naprotiv, naši preci su se borili kako bi borili se sa verom u Boga i verom da će odbraniti otadžbinu kako bi mi danas živjeli slobodno i kao častan narod. Neprijatelj je, nažalost, svi znamo, prisutan i dalje i svim mogućim sredstvima pokušava da nas uništi. Ali mi ne treba da klonemo duhom zbog toga, baš naprotiv, treba da se ugledamo na naše petke i opet časno i dostojanstveno izvojimo novu pobedu. Kao i kroz cijelu našu istoriju, domaćih izdajnika je uvijek bilo tu, uvijek su bili prisutni. Danas će vam oni reći kako treba da zaboravimo bombardovanje, kako treba da prihvatimo to kao normalan čin, kao opravdan čin, kako treba da se pomerimo sa tim, kako čast, dostojanstvo i obraz danas ne važe. I ne samo to, reći nam kako treba danas da se pridružimo tim neprijateljima koji su nas pre samo 30 godina bombardovali i ubijali i koji dan danas imaju isti cilj, samo pokušavaju da njega dođu drugim sredstvima.
Ali naša poruka je više nego jasna i piše na nekim od naših parola koji su ovdje danas prisutne: stop NATO integraciji. Nikad nećemo ući u NATO. Kao i kroz cijelu... Ono što bih želeo poručiti našim izdanicima da postoji lek za njih koji se kroz našu istoriju pokazao kao ispravan, a to je patriotizam. Patriotizam i nacionalizam nisu loše osobine, kao što danas govore domaći izdanici i strani plaćenici koji pokušavaju svim mogućim sredstvima da iskorene to iz nas. Jer su sami svjesni šta će se desiti ako se probudi taj duh srpstva i duh patriotizma koji leži u svima nama. Patriotizam, jer šta je patriotizam? Patriotizam je borba, ali ne borba u samom vidu ratovanja. To je politička borba, to je borba u svakom smislu, borba u svakom vidu. Ali ne borba iz mržnje ili borba zbog želje za ratom, nego borba na koju nas navodi ljubav prema otadžbini, prema domovini, prema veri, crkvi, kulturi, pismu. Ljubav prema otadžbini, ljubav prema našim bližnjima, prema porodici, prema drugovima. To je borba za pravdu i borba za istinu. I to je ono što je krasilo naš narod kroz vekove, čime treba da se ponosimo. I to je ono čega se naš neprijatelj plaši. Jer zna da zlo nikad ne može da pobedi iskreno dobro, iskrenu veru kao što je patriotizam. I samo moja poruka je za kraj da se sloboda kroz borbu stiče. Dakle, imajte vere i budite složni, jer samo sloga može da nas izbavi iz ove nepravde koju doživljavamo svaki dan. Hvala. Chers amis et camarades, nous sommes rassemblés ici pour marquer le 13e anniversaire des bombardements de l'OTAN. Cette réunion ne doit pas être une commémoration, mais une action. En effet, la guerre d'agression menée par les États-Unis et les pays membres de l'OTAN, une guerre commencée dans les années 1990, continue. Beležimo 30-godišnjicu bombardovanja, ali ne da komentarišemo, nego da se organizujemo u borbenu akciju. Nije komemoracija, je akcija. Cette guerre continue en Serbie, dans le reste de l'Europe, dans l'espace eurasiatique et dans les endroits importants du monde. Čitav ovaj rat počeo je još 1990. godine i nastavlja se u Evropi i na evroazijskom prostoru. En Serbie, l'OTAN, bras armé des États-Unis et de leur principale colonie, l'Union européenne, occupe une partie du territoire national, le Kosovo, et a placé au pouvoir à Belgrade une bande de collaborateurs et de traîtres à sa solde. U Srbiji NATO armija Sjedinjenih Američkih Država i njihova evropska kolonijalna pešadija okupiraju Kosovo, a u Beogradu su na vlast postavili šaku jeftinih izdajnika. En Serbie, dans la partie du Kosovo encore peuplée par les Serbes, un mouvement de résistance s'est développé. Un mouvement que nous soutenons, le mouvement des barricades. En France, la semaine dernière a été organisée pour essayer de maintenir au pouvoir Sarkozy, l'homme des Américains. Sarkozy, celui qui est responsable et coupable de l'agression contre la Libye et contre la Syrie. Le même individu doit permettre à l'impérialisme global de faire entrer la France dans la guerre contre l'Iran, une guerre voulue par l'oligarchie mondialiste. Rat se svuda vodi, ali različitim sredstvima. U Francuskoj namerno izazivaju provokacije koje treba da održe američkog moljca, Sarkozija na vlasti.
koji želi rat u Libiji, koji želi rat u Siriji, a već se zagreva i za rat u Iranu. Ali Rusija je izabrala predsjednika koji će ojačati nezavisnu Rusiju. Oui, la Russie a à sa tête un nouveau président plus apte à préserver son indépendance et à renforcer sa défense. À cause de cela, on peut prévoir des opérations de déstabilisation contre elle. To nama, slobodnim Evropljanima, mnogo znači. Ruski uspon je uspon slobodnih naroda. Svi ratovi koji se vode se zbog velikog bogatstva, velikog evroazijskog prostora. Tako je! L'Europe, la véritable Europe, va de Vladivostok à Reykjavik et même jusqu'à Québec et Montréal. Prava velika Evropa prostire se od Vladivostoka do Reykjavika, pa čak i do Quebeca i Montreala. L'Europe, la grande Europe, se confond avec le grand espace de l'Eurasie, dont la plus grande partie se trouve en Russie. Ta velika Evropa utapa se u naš zajednički evroazijski prostor sa Rusijom, za koju smo vezani kulturno i duhovno. Liés par les liens de la culture et du sang, les Serbes ont un rôle particulier à jouer dans ce grand espace. Il vient de le dire. J'étais à Belgrade pendant les bombardements et je me souviens, j'avais dit à la télévision que la Serbie était le Piémont de l'Europe, un Piémont plus spirituel que naturel. Srbi u ovoj vezi imaju posebno i najvažnije mesto. Bio sam ovde za vreme bombardovanja i sećam se da sam tada vašim medijima rekao da Srbija mora da postane Piemont oslobađanja Evrope. Živo sećanje Srbije i hrabrost vaših boraca daju Srbiji posebnu misiju. Mouvement national populaire 1389, j'ai ajouté, la Serbie a une mission particulière à accomplir. La Serbie est à l'avant-garde du mouvement de libération nationale et sociale de l'Eurasie aux côtés de la Russie et des forces nouvelles. Vi ste avangarda oslobođenja čitavog velikog evroazijskog prostora. Vi, Rusija i nove snage slobodnih Evropljana. Svim treba da se ujedinimo sa istim metodama i istim ciljem. Tako je! Ces forces donc doivent être rassemblées pour agir en commun avec les mêmes objectifs et les mêmes méthodes. Vive la Serbie! Vive la grande Serbie! Vive l'Europe réelle! Vive la Russie! Et vive l'Eurasie! Živjela Srbija! Živjela velika, prirodna Srbija! Živjela stvarna Evropa oslobođena od zapadnoevropske okupacije! Živjela Rusija i Evroazija! Živjeli svi mi! Živjeli! Saludos a los nacionalistas serbios y al movimiento 1389. Saludos a todos los asistentes a este mitin. Ayer, cuando he llegado a Belgrado y he recorrido vuestras calles, ayer, cuando he visto las huellas de los bombardeos de la OTAN, he sentido vergüenza de que fuera precisamente un compatriota español quien diera la orden de bombardear vuestro gran país. Kada sam juče stigao u Beograd i prošao vašim ulicama koje je bombardovao NATO, osjetio sam bes zbog jednog svog sunarodnika koji se drznuo da bombarduje vašu veliku zemlju. Javier Solana, cuyo nombre sea maldito durante los siglos. Quizás nunca se siente ante un tribunal, pero la opinión pública española ya ha juzgado al peor criminal de guerra que todavía sigue vivo, a pesar de haber sido premiado con altos cargos en la Unión Europea. Solana es hoy en España un apestado, el hombre que debía haber sido el presidente del gobierno en España. No puede presidir en España nada más que un establo de cerdos. La opinión pública española lo ha condenado. Javier Solana, čije ime treba da bude
vekove. U španskom javnom mnenju važi za ratnog zločinca, a spasao ga je samo položaj u Evropskoj uniji. U Španiji je on žigosan za sva vremena i narod ga je osudio. Javier Solana no fue más que el telefonista que transmitió las órdenes de bombardeo de vuestro país desde la Casa Blanca a las unidades de la OTAN. El verdadero enemigo de Serbia y de los pueblos libres que aman la libertad y la independencia son los Estados Unidos y el capitán financiero internacional. Ellos son el verdadero enemigo de la humanidad. Ali Solana je bio samo mali, poslušni telefonista Bele kuće i NATO u lancu naredbi za bombardovanje Srbije. Pravi neprijatelj Srbije i svih nas, slobodnih ljudi, su Bela kuća i NATO. Después de Serbia, otros pueblos han sido destruidos por el enemigo de la humanidad. Afganistán, Irak, Libia. Se ha desestabilizado a países enteros en busca de beneficios económicos y se ha asesinado a pueblos. Serbia ha sido solamente una excepción porque el enemigo de la humanidad no ha tenido el valor suficiente para ocupar el suelo serbio y se ha limitado a bombardeos criminales y asesinos a distancia. Pored Srbije i Afganistana, Irak i Libija potpuno su razoreni. Jedino Srbiju na izgled su bombardovali samo s polja. Hoy, cuando se empiezan a percibir los vientos de guerra de nuevo en Oriente Medio, cuando se está desestabilizando a Siria para facilitar el bombardeo de Irán por parte de Israel, cuando el enemigo de la humanidad está preparando la guerra para salvar al capitalismo de la crisis económica que se inició en 2007, es preciso no olvidar ni perdonar, permanecer siempre atentos y en guardia para evitar que masacres como las que tuvieron lugar hace 15 años aquí puedan volver a repetirse. Sada vidimo rat na Bliskom istoku, rat protiv Sirije i bombardovanje Irana koje se sprema. Neprijatelj čovečanstva sprema nove ratove da bi spasao finansijsku krizu koja je nastala još 2007. godine. Mi to ne smemo ni da zaboravimo ni da oprostimo. Creedme que en mi país, en España, no se ha olvidado el ejemplo de resistencia y dignidad que ofreció Serbia. Y que quienes salimos a la calle entonces para protestar contra los bombardeos de la OTAN, volveremos a hacerlo contra nuevas agresiones. Sledeće nedelje iz Španije i Evrope polazi jedan humanitarni konvoj pomoći srpskom narodu na Kosovu. To je samo mala pomoć u ime svih nas, slobodnih Evropljana, koji smo osudili NATO kolonijalne avanture. Honor a las víctimas de los bombardeos de 1998. Honor al pueblo serbio, ejemplo de dignidad y de resistencia para Europa. Honor a los pueblos que aman la libertad y la independencia. ¡Viva Serbia! ¡Viva Europa libre, independiente! Došao sam da vam kažem da je vaše dostojanstvo ogromno i da se vaša borba protiv novih agresija mora nastaviti. Došao sam da vam kažem da narodi u Evropi koji vole slobodu nikada neće zaboraviti vaše herojstvo iz 1999. Neka je večna slava svim žrtvama bombardovanja, večna slava srpskom narodu i primjeru dostojanstva i borbe za čitavu Evropu. Slava svim slobodarskim narodima, dole Solana, živela Srbija, živela oslobođena i nezavisna Evropa. Dragi prijatelji, pre tačno 13 godina ostao je bez posla, bez karijere i bez odlikovanja. U svojoj ćerci prepoznao je Milicu Rakić i NATO planove bombardovanja odao na vreme našoj vojsci. Pentagon je za njega tražio doživotnu robiju. Dobio je manje i napisao je knjigu o zločinima NATO pakta. Danas, moj prijatelj, francuski major Binel, šalje vam ovo pismo i pozdrav. Pred najavljenim zločinom bombardovanja vaše zemlje osjetio sam istovremeno i stid i ponos. Stid jer sam video svoju zemlju kako se dobrovoljno upušta
u veliko izdajstvo. Učestvovanje u takvom bombardujući Beograd, kao što su činili nacisti u toku Drugog svjetskog rata. Saveznici su sebe ocrnili za večnost. Iz mog parijskog zatvora osjetio sam jako prijateljstvo prema Srbima koji su tukli zato jer su branili život, kulturu i slobodu. Osjetio sam ponos gledajući srpske rodoljube na mostovima kao hrabre žive mete otadžbine koju vole. Drama se danas nastavlja priznanjem nezavisnog Kosova od strane vašingtonskih satelita. Ali vi Srbi kroz čitavu istoriju pokazali ste hrabrost, barem od vremena bitke na Kosovu polju. Vi danas niste sami. Vera u Boga, u otadžbinu, u koren, u tradiciju izvori su naše slave u budućnosti. Uvek sa vama, vaš prijatelj, odani major Pierre-Henri Binel. Hoće li u NATO ili ne? Glas nije! Danas moj sin ima 18 godina i on должен идти в армию, в сербскую армию. И должен когда эти бомбы упали, как su te bombe, ja se izvinjavam, kad su bombe pali, ja sam znala da su, to nisu bombe za Srbiju, to su bombe koje su bile namijenjene Rusiji. I danas, širenjem NATO i preko Srbije i preko svih zemalja okolo, oni ne misle na te zemlje, oni misle na Rusiju. Misli na njezine resurse, na njezine bogatstvo, koje nikad neće dobiti. Zato što Rusija ima predsjednika, Putina. Predsjednika koji je vratio narodu samopoštovanje koje je vratila narod sa kolena tamo gdje Rusija nalazi se danas. I pokušaju na Putina, primjetbama koje oni šašaraju na izbore, na nepravilnosti, svake putovaštine. Oni hoće uništiti Rusiju. I to uništenje ide preko Srbije. Srbija je zadnji forpost koji je ostao u odbrani Rusije. Ne damo, ne dopustimo. Nećemo u NATO. Živjela Srbija! Živjela Rusija! Živjela Putin! Živjela Eurazija! Hvala puno! Pomaže Bog! Da vas pozdravim i da kažem da sam vrlo ponosan što smo se ipak u ovolikom broju okupili, premda su nam mediji zatvoreni, premda je ovo organizovao 1389 kao pokret mladih ljudi koji žele da se bore za slobodu ove zemlje, za čast, dostojanstvo i ponos, a ne da dozvole da nas silnik režima slomi, kao što pokušava i ceo narod da slomi, spinujući javno mnjenje kroz sredstva informisanja, izgovarajući besomučne laži o našem narodu, o krivici nekakvoj, te za Srebrenicu, te oko Kosova i Metohije, te sutra će da otvore nekakva nova žarišta u Vojvodini ili Raškoj oblasti. Sve to pokušavaju već 20 godina na različite načine kako bi nas slomili, kako bi mogli da slobodno prodiru preko nas na Rusiju i da time pokore ceo svet. Ne može. Srpski narod je za njih preveliki zalogaj. Bez obzira što ih je 99. bilo 19 zemalja, bez obzira što današnji režim ima svu policiju i službu, a 1389 okuplja samo vas i preko vas druge slobodne ljude, ne mogu da slome zapadne sile Srbiju, a domaći izdajnici
nas, ljude slobodnog duha. Dokle god budemo imali snage da se okupljamo, imamo nadu da ćemo pobediti, mi ćemo vas pozvati u nove skupove, gde verujem da će nas biti još više. Zamolio bih vas da prenesete poruke snažnih osjećanja vašim prijateljima koji nisu ovde došli, jer možda nisu imali prilike ni da čuju za ovaj skup, premda su mediji bili zatvoreni, ali ono što mogu da vam obećam s naše strane, da će svi ovi mladi ljudi raditi više nego što mogu, više nego što se od bilo koga očekuje, kako bi širili ideju slobodne Srbije, Srbije u prirodnim granicama i slobodne Srbije. Lepit će se plakati, skupljat će se potpisi po ulicama, potpisi slobodnih građana, kako bi stvarali mrežu slobodnih ljudi, mrežu koja može da pokrene oslobađanje ove zemlje, počevši od Novog Beograda gde smo se sad sabrali, pa do cele Srbije, do Prizrena, Knina, Banja Luke i svugde gde su srpske zemlje, jer smo jači od NATO pakta. Kako piše ovde, NATO odjebi i povedi domaće izdajnike sa sobom, jer ovo je zemlja slobodnih ljudi i nećete nas pokoriti, makoliko to pokušavali. Hvala vam i sada bi pozvao prethodne goste da svako na svom jeziku poruči celom svetu, jer se ovo snima i poslaćemo preko medija našim prijateljima u drugim državama, Slovačkoj, Rusiji, Poljskoj, Belorusiji, da se vidi širom sveta da je stav srpskog naroda nikada u NATO i zaustavimo okupaciju. Živela Srbija i živeo srpski narod! Alors, jamais dans l'OTAN, jamais. Kosovo 1389, las Navas de Tolosa 1308. ¡Viva España! ¡Viva Serbia! ¡Nunca para nunca en la OTAN! Нет НАТО! Никогда в НАТО! Никогда! Живела Сербия! Нет НАТО! Нет НАТО! Na svim jezicima, nikad u NATO! Nikad u NATO! Nikad u NATO! Nikad u NATO! Ovim ćemo zatvoriti današnji skup, s tim što bi vas zamolio za još malo pažnje. Poslaćemo još jednu poruku kroz pesmu. Jedna patriotska rap grupa otpevaće vam poruku koju verujem da nam je svima u srcu i kroz te reči jasno još jednom potvrditi ono što svi mislimo i što ovaj režim i tekako dobro treba da zna. Bez obzira što je poslao policiju tu kao nas da obezbeđuje. Od koga nas obezbeđuje? Obezbeđuju režim od nas, a ne nas od drugih. Hvala što ste došli svi, da se ne zaboravi ovaj datum i sve što se dešava oko toga. Mi treba budemo, brate, malo sreći, ono zezanje i to, a ovo po strani da se drži, da se ne zaboravi. Pojači malo, slobodno, brate. Okej. Besni smo i penimo, nismo primili tetanos. Nismo djeca rata učena da preziru. Besni jer žive život u pogrešnom vremenu, gde svako igra svoju ulogu i svoju predstavu. Besni jer živimo u gradu dilera. Besni zbog laže, zbog etiketiranja. Besni jer rukovode onim što nama pripada. Živimo na marginama zarad pogrešnih ciljeva. Besni kad ne kažu da smo fašistička gamad, kao da smo tuđa deca bez ponosa i srama. Besni što maloletni već smo iza brava, a sudovi se bogate na mitu mafijaša. Jer poremećen je svaki sistem vrednosti, sve je pod okrivljem političke korektnosti. Na nogama drži nas samo inat. Niko nikada besni od detinjstva. Ostaćemo uspravni kad hoće da nas slome. Bićemo najjači, nek da se boje. Za sutra bolje, za neostvarene snove. Novine pišu o tome. Ostaćemo uspravni kad hoće da nas slome. Bićemo najjači, nek da se boje. Za sutra bolje, za neostvarene snove. Rušite ih opet. Nemamo ništa, trpimo sve. Jer ne sanjamo snove nego košmare. Što ortaci su nam preko otišli. Što
što prebrzo smo odrasli. Jer nam roditelji vise po biroima. Jer mnogo više klinaca po domovima. Jer lobiramo godinama. Besni se pitamo šta je domovina. Idemo spremni na sve, na bilo koga, kad i gde. Ovo je ruski rulet s punim revolverom. 10 godina čekamo promene, a vi se zajebavate sa nama i sa našom zemljom. Jer nam ne daju da kažemo šta mislimo. Jer kontrolišu svaku televiziju. Jer ne znamo ko je dobar, a ko je loš. Kaže Čanak da smo fašistička ološ.